Čudno je gledati sva ova lica na ovom memorijalnom panou u Kraljevu. Ali opet drago mi je što ispred ovog panova mogu da popričam s jednim zaista izuzetnim, rekao bi momkom, ali prošlo je vreme, čovekom. Momkovanja. Da. Prošlo. Nekad bila momkovanja. Gospodin Vojislav Vukašinović. Pripadnik 125. motorizovane brigade i one čuvene jedinice pod nazivom Džokeri. Gospodine Vojislave, hvala vam puno što izgovorili malo vremena, pomoćite se nam. Hvala i vama što činite sve da se ti istinski naši besmrtni heroji i ti srpski ratnici ne zaborave. Ja moram za početak, iako je priča o košarama, iako ću vam pričati o vašem besmrtnom delu na tom sjajnom i strašnom mestu naše istorije. Ali moram da vas pitam, vi ste jako aktivni upravo u tome da se ovo sve ne zaboravi. Vi ovde u Kraljevu dosta toga činite, dosta vidim da ste povezani, lepo radite da se ne zaboravi, da se obeleži. Navedite li neke od akcije, nešto što ste uradili, čujem da je sad u pripremi nešto vezano za neki hram, je li tako? Kažete nešto o tome? Pa evo, između ostalog, mi danas stojimo na mestu koje je Udruženje ratnih vojnih invalida i Udruženje porodica poginulih boraca, ne palih. Kako to drugi kažu, i u samom naslovu u zakonu je ogromna greška i nepravda učinjena prema našim besmrtnim herojima. Nisu oni pali, oni su poginuli. Pali su oni koji su igrali fudbal pa se spotakli i pali, oni su poginuli u bitkama i to je jedna od velikih, slobodno mogu da kažem, rak rana naših, da u zakonu stoji pali boraca. Ovaj pano je prošle godine otkriven svečano i baš smo imali ogromnih problema u početku jer smo taj pano držali ispred svečane sale u prizemlju ove zgrade i nekoga je skinuo, to je bio pano na platnu, nije bio ovako trajna postavka, skinuo i bacio ispod stepenica. Kad sam dobio to obaveštenje, ja sam naravno u nekom izlivu besa došao i u opštini sa gradonačelnikom i sa svim načelnicima napravio ozbiljan problem zbog toga. Onda su oni, to jest gradonačelnik je pozvao mene i gospodina Vujanca, tadašnjeg predsednika Udruženja poginulih boraca i rekao nam da izaberemo mesto u opštini koje mi hoćemo i da će oni u njihovom trošku postaviti pano i trajnu postavku. I ono čime mogu da se pohvalim da je ovo, po mom saznanju, druga opština u Srbiji koja ima ovakvu postavku u samoj zgradi opštine. Namena ovog panoa je upravo ta da iz predsedništva koje je sa naše desne strane, gde svi zvaničnici koji dođu moraju da prođu u svečanu salu gde ih dočekaju, između ostalo i ti NATO zlikovci koji prođu da vide njihova zlodela koje su učinili i da vide da je Kraljevo slobodarski grad i da je Kraljevo dalo ogromne žrtve u svim ratovima, a i to ste danas imali prilike da vidite na teritoriji Raškog okruga, a u tim seoskim područjima u okolini Kraljeva obišli smo zajedno te spomene česme stradalnicima iz 1918. 1912. i svih ratova drugih. To je jedna akcija. Druga stvar je, mi smo u zadnje vreme počeli po školama da postavljamo spomen ploče tamo gde su Kraljevčani išli u osnovne škole. Između ostalog, u Bogutovcu smo poginulom našem besmrtnom heroju Gračancu stavili spomen ploču na sam ulazak u školu. I to nam je plan za neku budućnost. Da u svakoj školi ili na svakoj školi bude spomen ploča sa podacima i slikom poginulog borca koji je išao u tu školu. Uradili smo mural pod obalom koji se vidi kada se ulazi iz Kruševca u Kraljevo, kada se ulazi od strane manastira Žiče, ulazi u Kraljevo, vidi se, on je na potpornom zidu novog renoviranog atletskog stadiona u Kraljevu,
dugačak je 60 metara, visok je 3 metra. Taj mural je posvećen herojima sa Koša. Kraljevo je, inače, u svim ratovima, kao što znate, dalo ogromne žrtve. Samo u poslednjim ratovima Kraljevčana je poginulo 84. Na Kosovu 77. Kraljevčana. Na ovom panovu ovde ima 112 likova, a to su poginuli koji su, to jest, to su likovi poginulih boraca, čiji su roditelji opet izbegli iz Hrvatske, iz Bosne, sa Kosova i naselili se na teritoriji grada Kraljeva i preneli kosti svojih poginulih i sahranili ih ponovo u Kraljevo. Oni su danas svi ovde na ovom panovu. Ovde ima 112 likova. Kažete mi neke akcije koje su sad u pripremi? Sada intenzivno radimo, na moje veliko oduševljenje. I što je mene onako baš pogodilo je poziv protojereja Ljubinka Korićanca, koji služi u selu Kauna, u seoskoj crkvi Svetog Jovana Sekovana. Radi se velika freska na 8 kvadrata. U centrali će biti lik i svetog kralja Stefana Dečanskog, a sa strane i oko njega će biti desetak likova poginulih boraca sa teritorije cele Srbije. Znači, nismo gledali da to budu Kraljevčani, nego smo pozvali u saradnji sa protojerejom Ljubinkom, a uz blagoslov vladike Žičkog, pozvali smo neke komandante koje smo znali iz 125. herojske motorizovane brigade, iz 53. graničnog bataljona, iz herojske 549. motorizovane brigade, iz PJP, iz JSO. Pozvali smo te komandante i oni su dali predloge ko će to zapravo biti uz svetog kralja Stefana Dečanskog unutar crkve oslikan. Biće pa ukupno desetak likova, između ostalog biće i dva civila. Znači, mahom smo gledali da to budu primera radi, pogibija Ćurčića iz Kraljeva je jako tragična, samim tim što je on prvo ranjen na Kosovu iz snajpera, nakon toga su ga šiptari, to jest šiptarski teroristi, uhvatili živog i po svedočenju njegovih kolega i drugara, on je bio mučen i masakriran, čak i nabija na kolac celu noć. Tako da smo gledali da to budu neki primeri nekih baš takvih stradalnika koji su doživjeli neko veliko mučenje i tragično nastradali. To će biti u narednih mesec dana verovatno završeno, na potezu je ikonopisac koji treba da sklopi ceo taj mozaik. Kako će to da izgleda? Imalo je tu ogromno posla u smislu da se tim likovima stavi identične uniforme. Znate, strašan je problem da dođete u situaciju da stavimo neku šaru koja bi daleko bilo ličila na NATO uniformu ili bilo šta, ogrešili bi se o te stradalnike, a i sam rad u crkvi ne bi bio to, da negde napravimo neku grešku. Baš se vodilo strogo računa o beretkama, o pušci koju će nositi vojnici, naravno bit će to kalašnjikov naš standardni, ali moralo je dosta detalje, dosta truda i posla da se uloži da bi se sklopilo, i ako Bog da, u narednih 5, 6, 7 dana bi trebalo da se počne sa ratom. Kažete mi, ovo ste rekli da je finansirala opština. Da. Da li vam neko pomaže finansijski u tim vašim akcijama ili kako to ide? Tekako, što se tiče samog našeg nekog rada u smislu renoviranja kuće, evo navešću vam primjer. U Kraljevu nikad nije ni jedna kuća renovirana, u stvari, dozvolit ću sebi, to sam sebi da kažem, da lažem. Jedina kuća koja je bila renovirana je general Pavković renovirao odmah posle samog završetka rata, nažalost preminulom, jednom invalidu, skoro preminulom. Sve ostalo se nije ni radilo, maltene.
Mi smo za ovih 5 godina koliko postoji udruženje ratnih vojnih invalida u Kraljevu, na čijem sam ja čelu, a uz dobar tim koji imam pored sebe, svog upravnog i nadzornog odbora, renovirali 21 kuću. To smo uradili isključivo i samo uz pomoć naših prijatelja i poznanika. Znači, mi nismo otišli u nijednu firmu da ne znamo vlasnika, da odemo na bum, što bih rekli, da kažemo mi smo ti i ti. Ne, to su sve naši prijatelji iz inostranstva koji rade preko, koji sakupe par Srba, mi im kažemo šta nam treba. Primera radi, najlakše nam je i najbolje, što najviše i forsiramo, da ako mi treba 1000 crepova, da mi se to kupi. Ne tražimo pare, jednostavno napravimo specifikaciju materijala i to nam treba i to nam se kupi i to je najčistije i najbolje moguće solucije. Tako da, što se tiče samih ratnih vojnih invalida u Kraljevu, urađeno je dosta. Znači, urađeno je dosta, samim tim što smo pokrenuli neku priču, dugo se nije pričalo o nikakvim bitkama, niti o bilo kakvom boju, a kamoli o tim ratnim vojnim invalidima i porodicama poginulih boraca. Imali smo mi ovde gorkih iskustva, verujem da su imali i kolege u celoj Srbiji. Mi kada smo dolazili ranije u opštinu da se obratimo za nešto, oni su nas terali da idemo da se žalimo na grob Slobodana Miloševića, jer je navodno on kriv za to što smo mi ranjeni i ta porodica koja je izgubila svoje dete, ona je kriva što je poslala sina u rat, jer je tada bio na čelu države vrhovni komandant Slobodan Milošević, predsednik. A mi kažemo da se mi nismo borili za nikakvog predsednika. I dan danas se borimo, ali se borimo za našu otadžbinu. Mi rezervnu otadžbinu nemamo. Tako... Ja moram vas pitam, koji vam je kreten tako nešto rekao? Pa predsednik tadašnje opštine, on je bio iz DS-a, eto da kažem. Pa potpuno nebitno, ali potrebno je da neko bude stvarno toliko bezobrazan i ne znam šta. A da apsurd bude još veći, da vam kažem da je rekao čoveku bez noge. Znači, koji je izgubio nogu na Kosovu, znači, njemu je rekao kada je, nije to čak bilo nikako neko traženje, jednostavno neka pomoć, mi sad ne tražimo ništa, puno. Mi tražimo toliko malo i toliko smo skromni, da nas čak pojedini ljudi kritikuju koliko smo skromni u traženju, eto. I onda vi zamislite kada dođete tako negde da, ja moram da kažem da danas ima mnogo više razumevanja za nas, zbog čega je to tako, to je opet pitanje, do kada će to trajati, to je opet pitanje, mnogo je do nas. Ja sam više puta rekao, a možda sam vam i danas pomenuo u neformalnom razgovoru, mi dugujemo zahvalnost predsedniku Republike Srbije i njegovim najbližim saradnicima što je dozvolio da se priča bar ovome. Da li je to bila bačena koska da se mi posvađamo ili ima stvarno želju da nam pomogne, kao što je i naložio za zakon, da se uradi dobar zakon za borce. Međutim, to je moje lično mišljenje. Znači, ne mora da znači da svi mislimo isto, ali mislim da je ministarstvo tada i na čelu ministarstva ko je bio ministar i ti ljudi koji su bili zaduženi, državni sekretari, pomoćnici i već to, da oni treba da snose posledice za loš zakon koji je urađen, da kažem, za borce, za ratne vojne invalide i porodice poginulih ne, ali za borce loš zakon, to treba da snosi posledice, da odgovaraju ljudi zaduženi za taj resor. Dobro, evo sad jedno pitanje koje nema veze, ali moram da ispitam, pa dobro, zašto bi morao bilo ko da interveniše, ne znam, predsednik, kako god da se on zove, premijer, nije bitno, zar nije nekako normalno i prirodno da se država brine o ljudima koji su nju branili i koji su se starali o toj državi, kada je državi to bilo najpotrebnije, jel? Zašto bi morao da očekujemo, ne znam, da sad neki predsednik, ajde, kako god se on zvao, on je javio da ono, zašto, zar nije to ljudski, mislim? Znate kako, sve je to ljudski, ja se slažem s vama u potpunosti, ali iz nekog, da kažem, u ovom delu radnog iskustva, vidim da je mnogo i do nas. Da mnogo ima i do nas. Da ima mnogo ubačenih elemenata, petokolonaša, ljudi koji rade direktno za NATO zlikovce, da ulaze u naše populacije, da nas svađaju, razvodnjavaju, dele nas, prave se ogromne podele.
verujem kada bih imali neku krovnu organizaciju u Srbiji i adekvatnog sagovornika, jednog jedinog koji bi pregovarao u ime svih nas, ma ko to bio, ja nemam problem da stanem iza bilo koga ako će biti adekvatan sagovornik za sve nas. Da, primjera radi u organizaciji Subnora. Znači, tako treba da postoji jedna organizacija. Vi danas imate preko 1000 udruženja, uz dužno poštovanje svim tim kolegama, ali mnogo tih udruženja se bave raznoraznim drugim stvarima. I ne mogu, a da ne pohvalim, ne mene kao mene, ali tim ljudi koji radi za ovo. Mi smo u zadnje vreme se bazirali na porodice ratnih vojnih invalida, pa smo ubacili u akcioni plan za zapošljavanje na teritoriji grada Kraljeva u slabo zapošljivu kategoriju porodice ratnih vojnih invalida. I to sam, ja mislim, danas u nekom neformalnom razgovoru rekao da porodica nakon smrti ratnog vojnog invalida ima strašno malo nasleđe od te invalidnine. Znači, to je red veličine sada 7-8 hiljada dinara. I zato smo za ove 3 godine poslednje zaposlili preko 80 članova porodica ratnih vojnih invalida. Što supruga, što dece. Konstantno radimo na prekvalifikaciji, doškolovavanju ratnih vojnih invalida, da lakše dođu do posla, članova njihovih porodica. Znači, ukoliko i rade u firmi, ako im treba neka prekvalifikacija za bolje, lakše radno mesto, non stop radimo na tom. Znači, mnogo se radi i mislim da je, opet kažem, mnogo i do nas koliko mi pravimo ozbiljne planove godišnje za rad tih udruženja i koliko približimo. Pa, evo, navešću vam prost primer kako smo došli mi do popusta na komunali u Kraljevu. Mi to nikada nismo imali takođe. I onda kada sam ja to stavio na papir gradonačelniku, on mi je jednostavno rekao, pa meni to niko nije rekao. Evo, sad ću vam objasniti kako. Od 212 korisnika u Kraljevu, 200 ratnih vojnih invalida, od 312 korisnika, 200 ratnih vojnih invalida i 112 članova porodica poginulih. Nas 20 samo ima, 20% ima popuste na komunali. A zašto? Mnogi žive, pa čak i na onim terenima gde smo mi danas bili. Znači, to su sela gde nemaju gradsku vodu, gde nemaju toplanu, gde ne plaćaju čistoću. I tako da 20% ljudi živi u samom gradu i imaju pravo imaju svi, ali ne imaju sva ta tri popusta na te komunale. Ja takođe u Mataruškoj Banji do skoro nisam imao gradsku vodu, mi smo imali našu vodu, sada je prošla gradska ovde i sada imam popust. To hoću da vam kažem, mnogo malo ljudi približe tim gradskim čelnicima, u stvari zapravo koliko je to malo. Pa na kraju krajeva mogu da vam kažem i tačnu cifru da, na primer, na mesečnom nivou grad Kraljevo plaća vodovodu 12.000 dinara za svih nas 312 na te popuste. Eto, koliko je to malo. Ali, kad saberete to, svako dete ratnog vojnog invalida koji ide u školu ima besplatnu godišnju kartu. To je naše udruženje sa prethodnim i sa sadašnjim prevoznikom u Kraljevu, uz molbe, zahteve i dogovore, napravilo da svako dete koje živi na seoskom području, a dolazi u Kraljevo u školu, ima besplatnu godišnju kartu. I mnogo, mnogo, mnogo toga, ali to samo mora radom i onda morate da pravite sastanke. Nažalost, mi sad zbog ove proklete bolesti nismo, ali smo u svakodnevnom kontaktu, imamo i Viber grupu ratni vojni invalidi gde pričamo i razgovaramo šta je to potrebno da bi tim ljudima bilo lakše. I onda kad saberete sve te, pa na primer, čovek iz sela u okolini Kraljeva ima dvoje dece koje mu idu u Kraljevu u školu i on na godišnjem nivou na te godišnje karte šteti 500 evra. I on to sam priznaje da mu to mnogo znači.
Ali samo treba razgovarati s ljudima, treba da čak i ti čelnici iz Beograda koji su zaduženi za nas dođu i pričaju sa ljudima šta su to njihovi problemi. Pa, primer radi, juče sam poslao dopis državnom sekretaru i ministarki, ratni vojni invalid mora da se javlja na 6 meseci u nadležnu opštinu i potvrdi da je živ. I sad, po zakonu, oni su u pravu, i ja to ne sporim ništa, zakon je zakon, mi to moramo da poštujemo. Ali zamislite apsurd, da čovek koji je 100% invalid, prve kategorije, nepokretan, leži 22 godine, zakovan za krevet, čuva ga sada, polupokretna, 91. godina majka, koja ima i raznoraznih nekih pridruženih bolesti, treba da dođe uopšte da se javi, on ovaj mesec nije primio invalidinu iz tog razloga što ne znaju da li je živ. Sad to ne može da se proveri, kao primjer radi penzioneri preko e-uprave, a 21. vek je i imamo tu tehnologiju da možemo da proverimo i čovek bi danas imao redovno uplaćenu ličnu invalidninu od koje inače plaća i lekovi, lečenje za njega i za njegovu majku. Znači, problema ima, ali sve može da se reši ukoliko nađete adekvatne sagovornike za to i ako im spremni dođete i prospete na sto ono što želite. Pa mislim da opet vratit ću se na to, da mislim da treba da postoji jedna krovna organizacija, ali i tu treba da se dobro odradi i pripremi teren, da se postavi čovek koji je prošao kroz sve ovo, znači tu čovek ne može da bude koji nije bio ni učesnik rata, ni, znači, školovan čovek i da ima tim ljudi oko sebe koji bi radio u interesu i ovih ljudi i države. Znači, mi nismo protivnici ni države, ni bilo koje vlasti, ni bilo čega, ali želimo od poštovanja i neke benefite koje smo zaslužili da imamo. Toliko smo pričali na javnim raspravama o zakonu i za mene i dan danas neshvatljivo da jedan ratni vojni invalid nema zdravstvenu knjižicu zato što ima više od 10 ari placa. I opet da kažem da apsurd bude veći da ratnom vojnom invalidu vrate neku zemlju koju su oduzeli njegovom djedi i on sad ne može da overi zdravstvenu knjižicu jer za Boga ima u nekim vrletima neke planine u okolini Kraljeva neku zemlju koja ne vredi ni evro i on ne može da overi zdravstvenu knjižicu. A pritom on što je još apsurd veći, on čak i ne može da obrađuje ili bilo šta radi. Ništa. Znači, za mene, ja sam to pričao javno i stalno pričam, može da ima on sve na ovom svetu, on mora da ima zdravstvenu knjižicu. Jer je izgubio deo tela za ovu zemlju. Tačka, kraj, tu ne vidim razlog da ima. I da ima nas, pola miliona, pričam za ratne vojne invalide, nas, ratnih i mirnodovskih vojnih invalida u Srbiji ima 12.000. U Srbiji 12.000. Znači tu su i ratni i mirnodovski vojni invalidi. Jesi ja vas dobro razumio, ste vi rekli da ima 1000 organizacija ratnih vojnih invalida ili čega, ili ratnih udruženja? To su boračke organizacije. Znači, to su sve. I borci, i ratni vojni invalidi, i porodice, poginuli boraci. 1000 organizacija. I više. Kakve su šanse da se barem, aj kažemo, jedna trećina tih organizacija ujedini, što vi kažete ujedno? Ja sam uvek za, i uvek sam za to, za ujedinjenje, jer samo tako možemo da pobedimo. Da li to može da se uradi? Ja ću da budem jedan od onih, kako nas nazivaju, ludaka, koji će reći da može i da vredi, i da se vredi boriti za to. Ali, da li ćemo uspeti u tome, to opet zavisi od nas samih. Kažem vam, ima mnogo, apsolutno mnogo njih koji napadaju, koji za 100 evra danas od Nataše Kandić ima da urade šta hoćete. Znači, sav ovaj rad koji smo mi
mnogo znoja prolili za sve te kuće koje smo renovirali, za sve te sastanke koje smo pravili, da bi ti ljudi imali... Ratni vojni invalid u Kraljevu više ne čeka nigde u redovima. Nigde. Znači, u domu zdravlja. Čak su nam i to predlagali, ali smo mi rekli, ne, samo trudnica može da uđe pre nas da se pregleda. Ali to smo mi uradili u razgovoru sa direktorkom doma zdravlja, sa direktorom bolnice, znači specijalistički pregledi, više ne čekamo. I onda dođe neko iz te pete kolone i pljuje vas po društvenim mrežama, kako ste ovakvi, kako ste onakvi. To nama ne valja. Kada bi se manuli malo tih priča, više radili svi zajedno, rezultati bi bili mnogo bolji. Opet kažem, mi nemamo ništa protiv nikoga. Posebno naša organizacija u Kraljevu je apolitična totalno, nikad nikom ništa mu davali nikakvu podršku političku, ali želimo da razgovaramo sa svima zarad bolje i svetlije budućnosti ratnih vojnih invalida, porodica poginulih, njihovih porodica ratnih vojnih invalida i samih srpskih ratnika. Znači, mi smo tu za dobrobit tih ljudi, a daleko bilo da mi želimo loše našoj zemlji, mi drugu zemlju i rezervnu nemamo. Kažite mi, te 99. godine vi ste bili vojnik na redovnom služenju vojnika, tako? Da. Kad ste otišli u vojsku? Pa ja sam kao svaki ponosni Srbin otišao u martu 98. Uz trubače i na ramenima svoje braće do kraja i ulice ispraćeni, otišao sam marta 98. 19. marta 98. direktno u Kosovsku Mitrovicu. To je poslednja generacija koja je položila direktno zakletvu na Kosovo. Mi smo poslednja generacija. Svaka generacija sledeća je dolazila 3 meseca u Srbiju na obuku, pa su dolazili na Kosovo. A mi smo poslednja generacija, ta mart 98. koja je otišla dole i dole položila zakletvu. Kažete mi, kada ste saznali da idete na Kosovo? Jeste znali već Pa znali smo odmah, po regrutaciji raspored smo dobili, kad smo dobili poziv, znali smo tačno adresu gde treba da se javi. I kako je bilo, koje su reakcije bile kući, ili bilo nemoj tamo, ajde vidimo nešto smo ovo? Pa znate kako, nisu, ja imam i dva starija brata, jedan je služio 95. u Vučitrnu, u kasarni, isto je bila 1125. motorizovana brigada, a najstariji brat je bio na ratištu u Hrvatskoj, čak i malo bio i zarobljen. Tako da smo mi tu ratnički nastrojeni, baš onako i cijela porodica. Ja sam inače iz jedne radničko-seljačke porodice, otac mi je radio kao terenac, ceo život svoj radni vek je proveo na terenu, radeći elektrifikaciju pruge, on je radio u Minelu, u Beogradu, elektromonter je, majka mi je radila u Zavodu za rehabilitaciju u Mataruškoj banji u Agensu, tako da sam ja iz jedne radničke porodice i nama je obaveza bila i dužnost da idemo da služimo vojni rok. Prva noć u kasarni? Ovo, ništa. Kao i svaki Srbin pijan došao u kasarnu, sve mi je bilo lepo. Sve mi je bilo lepo. Dobra, kad ste se otrezili. Pa ja, već sutra kad smo ustali. Znate kako, prvih dana vam je sve lepo. To je zlatno pravilo u vojsci. Svi vam idu u zlatno dok ne položite zakletvu. Nema tu ni džombi, ni guštera prvih dana. Tu je sve lepo, dok ne potpišete zakletvu. E sad, sreća naša je bila ta da kod nas nije imalo vremena za taj prostor gušter, džomba, malo, vrlo malo. Jer je kod nas bila ubrzana obuka. Vrlo brzo smo, ja sam 19. marta došao u vojsku, već 4. aprila smo položili zakletvu. I ubrzane obuke i krajem maja, početkom juna, jedna borbena grupa, napravilo se dve, jedna borbena grupa je
u kojoj sam ja bio BG1, otišli smo i smešteni smo u fabriku municije u Srbicu, a druga borbena grupa je otišla za Vučitr. Tako da smo mi vrlo, vrlo, vrlo brzo izašli na teren, znači imali smo jedno bojevo gađanje, jedno bacanje bombe i teren. Odmah. Kad ste imali vatreno krštenje? Pa vatreno krštenje, ja sam imao vatreno krštenje, ja nisam ispalio metak. Kako? U Samokovci gdje sam ja bio, bio sam pomoćnik vozača kad sam stigao. Izašli smo od kasarne 2 km napadnuto je selo Svinjare. Šiptari su napali, to je 2 km od Mitrovice selo, i onda je ta borbena grupa izašla da odbrani selo, i tu je bilo vatreno krštenje od strane mojih saboraca, starijih vojnika i oficira koji su branili selo, a ja sam bio prisutan naravno, ali nisam opalio metak. Moje vatreno krštenje prvo 98. je bilo kada dobivamo naređenje da pomognemo policiji u raščišćavanju terena i gašenju šiptarsko-terorističkih bandi u Drenici, u tom delu gde sam ja bio. I tu smo onako dobro osetili barut i tu je krenulo sve od te 98. Tako da slobodno mogu da kažem da smo bombardovanje dočekali jako spremni. Jako puno akcija smo imali 98. Mnogo terena. Mi od juna 98. godine nismo maltene ni ulazili u kasarnu. To su bili tereni iz borbene grupe u jednu, u drugu, dopunjavali se ako neko ode kući, iz jedne borbene grupe prebace višak u drugu, i tako da smo, eto, to, tako smo se dopunjavali. Akcije smo imali i 98. i to dobre, znači radili smo taj Keć potok, Likovac, Rezalu, Laušu, to je taj drenički deo koji smo mi držali u toj borbene grupi. Dolazi mart 99. godine. Mart 99. Mart 99. godine treba da imamo kući. Ali znamo da ne možemo da imamo kući. Mart 99. godine dočekujemo spremni za pokret prema granici sa Albanijom. Inače, herojska 125. motorizovana brigada, verovatno i znate, radili ste verovatno i intervjue, možda i sa nekim oficirima, je pokrivala ogroman teren. Ogroman teren, znači, kasarna u Peći, Vučitrnoj, Mitrovici su bile herojske 125. motorizovane brigade. I sav taj teren od Đakovice do Mitrovice je držala herojska 125. motorizovana brigada. Sve naše snage se sele prema granici. Znači, herojska 125. motorizovana brigada ostavlja položaje Raščanskoj brigadi, nevidljivoj 252. Oni nasleđuju naše položaje od Mitrovice, a mi se selimo i raspoređujemo Dečani, oko Dečana do Đakovice. Naše snage su tu raspoređene i naravno uz oprez i čišćenje terena radimo svaki dan. Svaki dan. Samo jedno pitanje sam zaboravio. Te 98. godine, kad je bilo najteže? Znači, do marta 99. recimo. Koja je akcija, šta je bilo onako najpočetljivije, najteže? Akcija smo imali stvarno dosta. I najteže, meni lično, najteže bilo na Likovcu, a i svim mojim saborcima. Likovac je bilo jedno veliko uporište šiptarskih terorista i to je bila akcija koja se radila u saradnji sa PJP-om, JSO-om, vojska. Znači, to je bio, slobodno mogu da kažem, grad koji se nije video. Vi tek kad uđete u Likovac, vidite koliko je to veliko, to su pijace, to je ogromno.
kada smo ulazili u njihove podrume, gde su bili okovi, a na zidovima je bila kosa i koža od mučenih Srba, Roma i nelojalnih Albanaca koji su takođe bili njihovi protivnici. Eto, to je onako neka slika koja meni ostavila pečat, to je 98. godine, jer sam svo vreme razmišljao da li je među njima bilo neko dete, da li je, kako su ti ljudi stradali, u kojim mukama su umrli na kraju krajeva. Eto to. I ono što je meni bilo interesantno, da sam ja 98. godine dolazio kući, znači dolazio, kad kažem dolazio, ajde da kažem da sam dva put bio, da li jedan vikend i jedno redovno odsustvo koje sam iskoristio. Kada sam negde sa nekim svojim prijateljima, bliskim, ne svima, u razgovoru, priči, šta, kad sam im nešto pomenuo slučajno, ne sve detalje, da imamo neke akcije, oni su mi gledali belo, misleći da sam lud, jer to se, što sam ja i saznao i tada i kasnije, nigde nije prikazivalo u medijima da vojska radi bilo šta dole na Kosovu. Jer naravno, vojska, znate sami, kad se upotrebljava, to je ovde bilo, da policija radi čišćenja, da je policija uključena, međutim, vojska je i tekako imala veliku ulogu dole. Kažete mi, moram da se vratim malo na taj podrum. Uđete u prostoriju, vidite tu scenu. Šta ono prvo na što pomislite? Šta vas obuzima prvo? Bes, ne znam. Pa, rekao sam vam malo pre da mi je tu u trenutku samo, da li je tu bilo neko dete? Jer ja ne mogu da prepoznam po kosi i koži na zidu, u koje doba, da li je tu bilo neko dete, i onda razmišljanje koliko je tu ljudi bilo, kako su mučeni, to mi je bilo onako negde onako upečatljivo ostalo u tom Likovcu, to mi je baš onako ostavilo traga dosta. Vaša jedinica je čekala zapravo, vi niste od prvog trenutka u martu izbili na granicu, tako vi ste bili na položajima? Ne, mi smo zaposlili položaje između Dečana i Junika, po tim selima, tu smo zaposlili svoje položaje, ali interesantno je ovo što ću vam reći iz razloga, ima i tu spora, pa ljudi kažu ne, vi ste bi, da, tačno, mi smo bili, džokeri su sastavljeni, ne znam koliko ste upućeni u to, od artiljerijskih jedinica, a ima i logike zbog čega. Džokeri su i 98. sastavljeni i 98. su radili u slobodno vreme pešadijske obuke, preživljavanje i pešadijske obuke. Sastavljeni su od MPOAD-a, Larda i Hada. Sve te jedinice su bile malte ne mrtve 99. Zašto? Mi nismo mogli da za vreme bombardovanja koristimo topove koje smo imali 100 mm, nismo mogli da koristimo samohotke, prage su isto takođe bile velika meta za NATO avione i onda smo imali radijus kretanja veoma, veoma mali. Zato smo mi 98. uz pomoć, uz naređenje prvog komandanta generala Živanovića, brigadnog generala Herojske 125. motorizovane brigade, prema našim komandantima, imali naređenje da od tih jedinica umeđu vremenu u pauzi prave jedan odred pešadijski koji je dobio naziv Džokeri. I Džokeri, kao i sve jedinice, 11. kreću, dobivaju naređenje i kreću put granice sa Albanijom. Znači, do 11. mi nismo izlazili, iako je, mi lično nismo, ali je Herojska 125. motorizovana brigada i 98. godine radila dubinsko obezbeđenje granice. Kažite mi, je li težak bio uspon na Košare? Pa neverovatno.
Ja ću to stalno pričati, mogu, neki moji drugari imaju i ovaj ovde, drugari koji nisu čak ni učesnici rata, ali imaju tu slobodu da to kažu, zezaju se kada sam ja pričao negde da, ja takvu maglu nikad nisam vidio, nigde. Takvu maglu nikad nisam vidio. Imam 42 godine i možda ću i umreti, da nikad neću vidjeti takvu maglu, takvu konfiguraciju terena, gustinu šuma, sve to je bilo, sam naziv prokletije koji mi je dao nije pogrešio ni malo. Znači, uopšte nije pogrešio. Znači, to je konfiguracija terena gdje negde se penjete i nos vam dodiruje zemlju. Znači, idete iz sunca u smetove od 2 metra snega. Mislim, neverovatno. Neverovatno. Idete gore i znate da vas ništa dobro u suštini ne čeka. Pa znamo da nas ne čeka dobro ništa, ali idemo. Idemo iz razloga što branimo naše svetinje, što znamo da je iza nas Pećka Patrijaršija, znamo da su iza nas Dečani, znamo da su iza nas naše majke, naše sestre i naravno imamo iza sebe Treću armiju, Prištinski korpus, sigurni smo 100%. Da ne možemo da pogrešimo. 11. kada su sve jedinice dobile naređenja, ja iskreno nisam, ono što znam i poznajem momke, ja ne bih volio da nekog ispustim, ali znam sigurno da su bili 5. bataljon vojne policije, 63. padobranska brigada, 72. specijalna vojna policija iz Prištine, naša vojna policija iz 125. 120, herojska 125. motorizovana brigada, imali su tu i dobrovoljački neki odredi, eto, ali neka mi ne zamere neke jedinice, ako ne, sam negde pogrešio, jer ne bih voleo da mi krećemo u kontranapad, bukvalno, znači krećemo u potiskivanje tih šiptarskih terorista i tih plaćenika koji su ušli već malo u našu teritoriju, krećemo u izvlačenje mrtvih i ranjenih. I prva scena na posle nekih, pa ajde da kažem slobodno, i slabijih prepreka i puškaranja, nailazimo na mrtvog graničara Dragana Milićevića Šumara, koga smo mi, lično moj Odre Džokeri, pronašli i njegovo telo sneli u podnožje da... Eto, što bi rekao i njegov otac, ta reč mi je isto stalno odzvanja u glavi kad odemo na parastos kod njegovog oca. On nam se zahvaljuje što smo i tako mrtvog njegovog sina uspeli da snesemo da ga ne bi pojele divlje životinje, da ima šta da sahrani, eto. Mislim, i to je nešto. I to je nešto. Iako, mislim da je za ovu zemlju i vredelo ginuti, ali opet kada znate da jedan roditelj tako nešto kaže, to je... Od posle 11. aprila zapravo borbe će biti ujednačene sve do... Pa svakako, mi smo tu menjali položaje, od položaja do položaja, smenjivali se. Iskreno da vam kažem, više ne znam, ne bih mogu ni da kažem, to ima neke bukvice ko je šta pisao, koliko je to relevantno, koliko je ko dana proveo gore, to je već sada. Jer vi ste imali zapravo te rotacije, budete određeno vreme pa spustite malo da se vam odmorite, okupate i onda vas vraćaju opet nazad. Tačno. Mi smo imali i smene i rotacije, to je 100% tačno. Sad koliko sam, da kažem, iz jednom ili dva put ili tri put, da li sam bio 17 dana ili 18, ili znam samo da sam pre 11. maja izašao na položaj, a 17. sam ranjen. Znači, bio sam 11. maja kada je bio najveći, slobodno mogu da kažem, genocid izvršen od strane NATO pakta, najviše kasetnih bombi i svih ostalih bombi je bačeno 11. kada je najviše poginulo na Košarama i ranjeno. Vojnika, oficira, podoficira.
To na noć između 11. Da, na 12. Da, zapravo, da, kada je dosta ljudi poginulo, da. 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 E, to je isto noć koja je za mene, ovaj, sigurno će biti zarezana negde. Ovaj, bukvalno je gorelo sve, ali bukvalno. Znači, jaoci su se čuli svuda, znači, to je neverovatno. Znači, svuda u snegovima je bila krv, tragovi krvi, neverovatno nešto, neverovatno. Znači, to je bila noć koju ću ja sigurno pamtiti dok sam živ, eto. Jer se ranjavanja ne sećam. Ja ću vam iskreno, ovaj, ranjavanje su mi prepričavali ljudi koji su me previjali, snosili i sve ostalo, a ranjavanje sam najlakše podneo, jer nisam osetio ništa. Eto. Gde ste ranjen? Ja sam 17. maja ujutru ranjen ispod Visara sa Košaretsko čuvene stene. Ta stena se često pominje. Tu smo, to je zadnji položaj koji smo mi držali. I to jutro smo došli kod sada, nažalost, našeg pokojnog vodnika Solunca, koji je pre nekih 60 dana preminuo i to je za nas džokere jedna velika tragedija koju smo doživjeli, da nas je iznenada napustio. Solunac je bio jedan i sigurno jedan među najboljima. I svi vojnici su ga voleli. Nismo mi ni delili oficire, ni Kuzmu, ni Peru, ni Igora, ni Petka, ni Mačka, nikog. Sve su to naši dobri oficiri i nema tu greške. Ali znate, kad imate nekog ko zna da vam priđe, ko zna da radi s vama, ko je znao i u dobru i u zlu i da se šali i da potegne i da vikne kad treba, a to je bio vodnik Solunac. Znači, on je bio jedan od komandira koji je strašno poštovan od strane nas vojnika. Kao komandiri odeljenja morali smo da dolazimo svako jutro na referisanje kod njega. U utrošku municije, da li smo imali ranjenih, mrtvih, dotoku hrane, kako je brojno stanje, kakav je moral kod vojnika. Mislim, to je sasvim normalno da se svako jutro referiše. I u nekom, tu nekom razgovoru, odjednom je krenuo veliki napad. Znači, bukvalno su nam prišli na 50 metara. Teroristi. Solunac se bacio iza te stene. Ja sam se bacio levo od njega. On je bio u desno, ispred mene nekih 7, 8 do 10 metara. Ja sam bio iza te bukve. Ko je mogo, on se povuku u rovove. Ostali smo na polju, ja, Kojić, Ivica, Solunac. I da li je Čolović bio na polju ili unutra, to stvarno ne mogu da se setim. Napad je bio onako baš žestog i na toj tom delu i u toj liniji je jedan od jačih napada bio tog dana. I mi smo se tu sa njima žestoko borili nekih 15 minuta. Vodnik Solunac se okrenuo, kada se baci za te stene, on je ono što je imao kod njega, to je bilo kod njega. Tražio mi, nestalo mu je municije, tražio mi je da mu bacim municiju. Ja sam mu bacio municiju i tražio mi cigaru da mu bacim da zapali. Ja sam mu bacio i tu cigaru, tu drinu. I kada sam mu bacio cigare, od tog momenta se ja više ništa ne sećam. Po njihovom svedočenju, granata je pala iza nas, iza mene, i od te iste granate ranjeni smo ja, Kojić i Čolović. Kojić je ranjen u debelo meso, Čolović je i on prošao malo rizičnije, ali opet na njegovu sreću dobro, geler mu je prošao kroz stomak i malo mu je zakačio bio jetru,
a ja sam ranjen u glavu. Pao sam pored bunkera, oni su začuli bolan i jak uzvik i krik, ja sam pao, ali opet vam pričam ono što su oni meni pričavali. Zato kažem da mene ranjavanje nije bolelo, zato se šalim na svoj račun da sam lakše ranjen u glavu. Iako nije bilo uopšte lako samo to ranjavanje i uz Božju pomoć i pomoć tih mojih drugova, prijatelja i na kraju doktora i u Peći i u Prištini i na VMA, ja sam danas ovde sa vama. Moj saborac Bataja iz Beograda me previo, ali je bio malo sitniji i od mene tada u to vreme. I nije mogao da me stavi na ramena i da me snese u taj potok gde je bio dogovor za dotok municije, izlačenje ranjenika i tako to. Pa je vodnik Solunac pozvao Bataju da preuzme njegovo mesto iza te stene, a on me je podigao na ramena i spustio u taj potok. Interesantno je da je svo vreme po tom kišom granata i pešadijske municije prošao, uspeo da me snese dole pri silosku u taj potok jedna granata, opet kažem, to su sve oni pričali, se zabola na nekih metar, dva od nas i nije eksplodirala. Vodnik Solunac me ostavio tu. Kada je trebao da me pokrije šatorskim krilom, a već i javio Motorolom da me izvuko, on je svedočio da sam se ja vratio u tom momentu i tražio sam mu tu cigaretu koju sam ubacio da mi da zapalim. I malo pre njegove smrti smo prepričavali te događaje. Nikad mu nisam oprostio što mi nije dao cigaru. Nikad. Kupovao je on meni posle i Marlboro i po box Marlboro mi je kupovao, ali tu drinu mi nikad nije vratio. Eto, tomu nikad neću oprostiti i neću mu oprostiti što nas je napustio. Nije ispo fair prema nama, ostavio nas je da se borimo sami i nije trebao da ode. To je naš brat i veliki heroj, veliki junak, velike zasluge ima uopšte u ovoj državi i da posle svega toga završi tako bez veze da umre, to je za mene velika tragedija. A kažem, nikad mu nisam oprostio što mi nije vratio te cigare i na kraju, eto, vidite šta je sudbina, ja sam posle njega nosio na večnu stražu na njegovoj sahrani, eto. Tako da te događaje s mog ranjavanja su oni prepričavali, ti moji drugovi saborci, a ja sam završio u Peći, iz Peći završio u Prištini, iz Prištine Niš, VMA i taj neki oporavak je, Boga mi, trajao više od godinu dana. Kad ste se probudili, iz kome? Pa, između 2 i 3 meseca sam bio u komi. Bio sam u toj kliničkoj smrti, u komi sam bio, kada sam se probudio. A ono što je takođe interesantno je da neki čak i sada ratni vojni invalidi u Kraljevu, kada pričamo, pominju moju majku. Jer su bili u istom autobusu iz Prištine kad su nas vozili u Niš. I baš Predrag Mulalić Poki je bio tu u autobusu i njemu je ostalo u sećanju moja majka. Javili su, takođe sam se u Peći probudio, čega se takođe ne sećam, i rekao sam podatke svoje. I oni su javili mojima kući, do duše, brat mi je srednji brat je bio kući, a najstariji mi brat takođe bio angažovan za vreme bombardovanja i bio je na Kosovu. Javio se srednji brat i
javio se, rekli su mu da sam lakše ranjen u nogu, međutim, šta je majka i šta je, nije sekunde poverovala da je to tako, nego je naterala oca i brata da sednu u kola i došli su u Peć malo posle mog ranjavanja. Znači, dan posle toga su došli. Majka je svo vreme bila sa mnom, pored mene, u Peći, Prištini, u Nišu, samo joj na VMA nisu dozvolili da bude, što je i normalno. I uz nagovor ujaka mog koji je u Beogradu i koji je došao da nas dočeka kada su nas dopremali iz... Normalno, tada su te neke veze imali i funkcionisale, te kako su oni funkcionisale. Odveo moju majku kod nje i rekao joj da sam, naravno, u svim ovim ustanovama tada su bili vrhunski stručnjaci, ali pogotovo na VMA, to je bila institucija i jedino tu nije smjela da bude sa mnom, a inače svo vreme je bila uz mene i pored mog kreveta sedela dok nisam došao na VMA. Kad ste se probudili, je li šok? Pa šok. 3 meseca života, ono, otišlo u vetar, nestalo. Šok je bio iz razloga što sam čuo razgovor, a ta vest se pronela i kod mene u mom mestu, vrlo brzo. Čuo sam razgovor da nikad neću da progledam. Ja kad sam otvorio oči, ništa nisam vidio, jer sada mogu da vam pričam o tome iz razloga što sada znam sve i po dokumentaciji, i po doktorima i sve. Oštećen mi je bio očni nerv, koji je se posle godinu dana regenerisao, ali u tom momentu to ljudi nisu znali. I, naravno, uz priključena sve te infuzije, te aparate, pomišljao sam svašta. Ali, eto, opet da kažem, uz Božiju pomoć i u veru u Boga i tu snagu i želju i volju, mladost, nisam na sreću napravio ništa što ne bi trebao da uradim, što nije ni hrišćanski. Posle nekih tih oporavaka, pregleda, praćenja i svega, tako, slep sam otpušten kući. I posle nekih godinu dana mi se vratio vid sam od sebe, uz polako, postepeno, prvo sam počeo da vidim jake boje, tipa zelene, one doktorske, one drečave, pa onda siluete, pa i malo po malo, bez ikakvih operacija, bez ikakvih nekih, da kažem, lekova koji su baš za to, vratio mi se vid sam od sebe. Hvala Gospodu Bogu i Svetom Kralju Stefanu Dečanskom, eto, to mogu da kažem, jer, da ne preteram, ali sudbine su nam bile slične i kralj Stefan Dečanski je bio slep, a je progledao, a to se sve dešavalo u tom delu i tako da ja verujem u neku silu i u Boga. Naravno, kada ste progledali, odnosno kada ste došli kući, niste videli, kako vas je sredina prihvatila, da li je bilo ono... Ja sam strašno druželjubiva osoba i imam strašno puno prijatelja, ali stvarno, i drugara, i poznanika, i mnogo mojih prijatelja i poznanika je dolazilo kod mene kući da me obilazi. Mnogi od njih su me šetali kroz parkove Mataruške Banje, tako slepog, i na čemu sam im doživotno zahvalan. To su ljudi koji su mi pomogli da izađem iz cele te situacije uz prvo i naravno porodicu koja je bila tu. Ali svo to ogromno poznanstvo i prijateljstvo koje sam imao, naravno da mi nije bilo lako. Jer ja sam bio kao mlad,
Mangopčić, Avašas, voleo sam sve. Voleo sam život, voleo sam kafiće, voleo sam izlaske, pa na kraju krajeva i da se potučem i da dokažem da sam jak i pred devojke. Znate kako je to bilo tada, ali je to bilo mnogo zdravije vreme kad si mogao to da radiš. Međutim, dođete u situaciju da vam svašta padne na pamet. Aha, sad će tamo da me deca šutiraju u zadnjicu, da ovo ono. Ali opet kažem, uz veliku, veliku ogromnu podršku mojih prijatelja, na čemu sam im doživotno zahvalan, a opet kažem prvenstveno svojoj porodici, koji su bili uz mene svo vreme, najviše opet kažem majka, ali tu su mi bila i braća, i otac, i kumovi, i prijatelji, i komšije. Stvarno sam imao ogromnu, ogromnu podršku. Ja ne mogu da zaboravim ovog brata Igora Balončeta, on je onako mali, a baš mali raspom, a ima 130 kila, on je, znači, Balonče smo ga zvali, on me šeto svaki dan po parku, on je stariji od mene, generacija mog starijeg brata, ali je i on isto bio mangupčić, pa onda, znate, nije dozvoljavao niko da se nasmeja, mnogo to znači. Znači, to samopouzdanje koje su vam oni vraćali, borbu, onda su vas bodrili da to može, da to nema veze, pa iako ostane ovako, mi smo tu, znate, sve to. Jer, opet kažem, znate, samo razmišljate o tome, šta će ti život sad da te neko od jednog nestašnog momka odeš u... Mislim, to je... Strašno je to, verujem, za svakog djeca, ali baš sam imao veliku podršku i opet, po stoti put im neizmjerno hvala što su mi davali podršku. Kad ste progledali, je li to novi život? Ili se nastavio onaj život od pre 90? Prvu sliku, jasno koju sam vidio, vidio sam dete. Ne moje dete, nego sam vidio dete. Samo sam pitao majku da li je to dete, da li ja to nešto priviđam ili je... Normalno ona je počela da plače i samo sam je zamolio da uđe u kuću, da uzme čokoladu, da odnese detetu. I novi život. Znači, to je bukvalno kao da sam se ponovo rodio. Znači, to je osjećaj koji ne mogu sigurno da vam opišem. Uz dužno poštovanje svakom ko se saosjeća sa našim problemima, sa svima nama i sa ranjenicima i sa borcima, ali te neke situacije ne mogu ne mogu jednostavno da vam približim toliko da vi možete da to osjetite. Ali je to novo buđenje, nov život, nova borba. Kažite mi, oženili ste se, stvorili ste porodicu. Uspeo sam ja to dva puta uraditi. Dva puta? Dva puta. Da, imam sina Luku iz prvog braka, na koga sam takođe veoma ponosan. A razlog je sledeći. Dosta novinara je radilo intervju s njim, a iz razloga što u školi, zbog toga su i radili, kogod ga je pitao šta je tvoj otac po zanimanju, on je rekao da je njegov otac ratni heroj. I sada, da ga probudimo u 12 sati noću, u 5 ujutru, i isto pitanje da mu postavite, isti odgovor ćete da dobijete. Od prvog razreda, od preškolskog, evo sad završava 8. razred, isti ćete odgovor da dobijete. Njegov otac je po zanimanju heroj. To je jako bitno za našu budućnost. Da našoj deci približimo ko su zapravo bili njihovi roditelji, da nikad ne padnu u zaborav, da mrtve ne zaboravimo, a da žive pošteno. To je takođe mnogo do nas, da mi prenesemo svoje deci, da prenesemo mladima ko su zapravo bili naši preci, ko su bili srpski ratnici, ko su bili učesnici ratova od 90. do 99. To je na nama da mi to uradimo. Da mi usadimo u našu decu ko su zapravo ti ljudi, da im usadimo veru, nadu u budućnost i da znaju
da za ovu zemlju vredi ginuti. Kad bi mogli vratiti film nazad, da li biste sve isto uradili ili biste nešto promenili? Sve bez razmišljanja. Ništa, ništa ne bi menjao. Ništa ja to ne bi dirao. A kada bi se desilo da se ukaže prilika da se sada krene dole, da se vratite nazad, da biste krenuli ili... Ne moram ni da idem kući, možemo odmah da krenemo. Bez razmišljanja. Kosovo je naše. To je Lazar ostavio. Tako da je Kosovo sastavni deo Srbije. I Kosovo ne može niko da nam uzme. Ne možemo da ga delimo. I nećemo da ga delimo. Makar čekali 1000 godina. A vi, kao jedan vrhunski stručnjak, znate šta su pričali, koliko godina su ponavljali dogodine u Jerusalimu. Jer se desilo da su došli. Tako ćemo i mi doći na Kosovo. Vrlo brzo. A ja se nadam, slobodno smem da kažem, Šiptari su nikakvi borci. Oni su strašno plašljivi. A i među nama i među njima ima sad velikog straha. I čekaju moment kada će se povući NATO snage i KFOR sa Kosova, oni se pakuju s njima i idu. Oni na Kosovu ne ostaju. Oni su jaki zato što imaju iza njih ove zlikovce iz NATO pakta, zato što imaju ovde Natašu Kandić i ove petokolonaše koji ih podržavaju, koji šalju naše generale, dižu optužnicu protiv naših generala, koje naše ljude šalju u Hag. Svi će oni u paketu zajedno sa Šiptarima i KFOR-ovcima da idu. Svi. A evo, opet vam kažem, oni u momentu KFOR, kad prvi kontingent krene s Kosova, svi oni odašli za njima. Jer oni nemaju apsolutno nikakve šanse protiv nas. Apsolutno nikakve šanse. Oni su toga svjesni. Oni sami priznaju. Kada kažete gde je vođena najveća i najčestitija bitka, najveća i najčestitija bitka je vođena na Košarama. Gde je, kakva je njihova politika, mi nemamo spoljnu politiku, to ona vodi Amerika. Sve vam to govori. Znači, u momentu kad se prvi bov upali KFOR-ov i krene, oni svi pakuju kofer i idu. To je sasvim jasno. Ali ću se moliti Bogu takođe da povede i ove odavde, ove njihove lobiste, NATO lobiste iz Srbije i ove, da povedu i njih sa njima. Pa, samo da poručim da mrtve nikako ne zaboravimo, a da žive pošteno. Znači, ti besmrtni heroji koji su ostali na vrletima prokletija u Hrvatskoj, u Bosni, na Kosovu, bilo gde, oni su živi sa nas. Zato mi stalno pričamo da su to besmrtni heroji. Živeće sve dok mi budemo živjeli i pričali o njihovim, malo je reći, herojskim pogibijima. Čak šta više, mnogi od njih su poginuli izvlačeći, a mogu da vam nabrojim sijaset primjera gde su poginuli izvlačeći ranjene drugove i povređene drugove. Znači, živeće sve dok mi budemo živjeli i pričali o njihovim, malo je reći, herojskim pogibijima. To je sve što mogu da kažem. Hvala vam puno. Hvala i vama još jedno što stvarno činite sve da se ne zaborave ovi srpski ratnici, ovi besmrtni heroji koji su poginuli i istinski heroji, ratni vojni invalidi koji su dali delove tela za ovu zemlju.